Dobro jutro. Sad ću da vam pokažem slatkiš koji ovde prave. Ovo je kasav, afričko drvo kasabe, a oni ga zovu kasav. To je ovo testo, a belo što vidite kao rezance, to je slatki krompir izrendan. I tu je još med i, kako se zove, pinac, kikiriki. Sad ćemo da probamo to. A sve upakovano umesto ambalaže je list banane. Sad ćemo da probamo to. Kasav. Nije loš. Otprilike kao naši valjušci. Znate, valjušci se prave sa krompirom i malo brašna. Otprilike tako izgleda. Prijetno.